super špijunke smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zabavno. Idemo, idemo, spasiti svet za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Taj Ricky Matis uopšte? Nemam pojma, ali ga izgleda vole. Glupavi singl tog lepotana se prodaje kao lud. Muzičari su tako simpatični. Semi, mogu li sutra da pozovem tvoj kratki kašmirski džemper? Naravno, tome služe najbolji prijatelji. Hej, a ja? Ne budi luda, Alex. Ne možemo obe da ga nosimo u isto vreme. Skroz ćemo da ga rastiglimo. Ne, Clover, mislila sam, zar ti i ja nisam najbolja prijateljica? Naravno da jesi, ludice. Zato ću od tebe da pozemim leopard sandale. Clover, šta je bilo, šta ti je? Da, zašto si zabalavila? Mislim da sam se zaljubila. Moram da sam...